Zdravo svima, dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u gostima u firmi koja se zove Pimoles sa gospodinom Aleksandrom Đorđevićem. Aco, hvala na gostoprimstvu. Dobrodošao u naš serijal. Hvala ti na odvojenom vremenu. Pa evo za početak, tako nam je neka tradicija u serijalu, za početak da mi kažemo, za one koji to ne znaju, šta je to čime se tvoja firma bavi, odnosno suvlasnik si, jel tako, u njoj 22 godine već? 21 godinu već radimo, da. Đorđe, dobrodošao u Pinoles, drago mi je da ste mi gosti danas u firmi. Pinoles je firma koja postoji već 21 godinu. Nas tri partnera smo se udružili, mi smo se ovim poslom kojim se Pinoles sada bavili i pre toga kroz dve odvojene firme i onda smo negde 97. odlučili da se fuzionišemo i da probamo da zajedničkim snagama budemo jači, bolji i pametniji. I eto, to traje. Znači, partnerstvo traje i duže, znači mi smo sarađivali i pre toga, ali eto, firma kao firma 21 godinu postoji i još uvek smo nas trojica partneri u firmi. Dobro, svaka čast, dotaćemo se i toga da vidimo na koji ste način sve to izveli. Inače, Pinoles se bavi, pitao si me, distribucijom repromaterijala u industriji nameštaja i delimično u građevini, u završnim radovima, građevinarstvu. Opet, oni materijali koji imaju veze sa drvetoma upotrebljavaju se i u građevinarstvu. Okay. E sad, ono što nam je druga tradicija i drugi korak u našem razgovoru je uvek vraćanje na neke mladalačke dane, da čujemo nešto malo o tebi. Na nestašluku. I na to, recimo, ako ih je bilo, pa da krenemo onda polako da prođemo i taj deo i ovih nekih 21 godinu, da. Kako su išli. Pa ne znam, ja sam ti u startu kad smo se upoznali rekao da ne znam koliko je moj život nešto interesantan tvojim pratiocima. Ja sam rođen ovde, mislim, u Južnom bulevaru, da čubura, ovaj deo me potpuno određuje. Tu su mi živeli prababa, pradeda, baba, deda. Ja sam u školu osnovu išao ovde u Južnom bulevaru, u Milicu Pavlović, 11. gimnaziju. Žena mi je tu sa Lekinog brda, ja sad tu živim u ovom kraju. Znači, obišao sam ceo svet, radio sam po svetu, ali nisam mrdno dalje u ovom krugu od kilometara i po dva, manje više. Sad mi je firma tu locirana, mislim, od početka ona na ovoj lokaciji. Ali usidrio si se ovde na neki način. Izgled, da. Reci mi, u tim nekim mlađim danima, je li bilo tog nekog možda preduzetničkog duha koji se ispoljava u tebi? Jel postojalo to ili je to došlo negde u nekim kasnijim godinama? Pa ja to ne bih rekao da je u tom trenutku bio preduzetnički duh, to je bio jedan mladalački bunt. Mislim, ja realno od svoje 15. godine, od svojih roditelja, više nisam tražio nikakav novac za džeparac, a i to što su mi pre toga davali za džeparac nije završavalo na najbolji mogući način. Šalim se, nakon završenog, ne znam, prvog razreda gimnazije, hteo sam sa društvom na more, kao što i svi to žele. Naravno, oni me nisu pustili i ja sam to leto, celo leto proveo radeći na zgradama posao izolatera. Mislim, nisam znao zanat izolatera, ali kao pomoćni radnik. Celo leto sam radio, zaradio ozbiljan novac. To je u to vreme, recimo, bila neka dnevnica od 30-40 maraka, što uopšte nije bilo malo novca, i zaradio sam za sledeće letovanje, sledeće godine, da od nikog ne zavisim, a i za svoj džeparac. To je tako krenulo, prosto svake godine trošio sam pa i dobar deo iz zimskog raspusta, a i letnjeg, radeći na nekim poslovima. Najviše poslovi izolatera, asfaltera, jako teški poslovi, pogotovo leti na velikim vrućinama, lepiš ter papir na nekim krovovima ili topiš asfalt, ali to je bilo onako na jedinici vremena najveća zarada za mene, pa stisneš zube i imao si cilj i išao ka njemu. Sigurno.
Pa mislim, imao si cilj, imao sam želju da živim slobodno, da kažem, da budem i već tako kao mlad, slobodno. Inače, celo nekako, ceo moj život je jako obojen tim ranim detinjstvom i osnovnom školom, drugarima. Najranije detinjstvo, zapravo ono po čemu pamtim, to je po razgovorima sa pokojnim dedom, mojim očevim ocem, Soluncem, koji je bio stolar pre rata. On mi je nekako obojio ceo život svojim pričama, bajkama, ratnim pričama, njegovim životnim iskustvima. I ono što ajde negde ostalo je urezano, i dan danas mi je to nekako u životu osnovni pokretač. Svet se zasniva na nečem dobrom i na nečem lošem. Mi smo tu u prolazu i tvoj zadatak je da što više učiniš za ono dobro. Naravno da praviš i loše stvari u životu, ali to moraš da se trudiš da toga bude što manje, a da što više staviš na ovaj kantar dobroga. I to je nekako onako, tek kasnije kada sam sazreo i kada sam da kažem, bio svoj čovek, shvatio sam koliko su te dedine reči ostale negde urezane, to su ti neke životni principi. Opet, osoba koja me koja je puno uticala na moje formiranje, baka po majci, kod koje smo, ona nas je opet u nekim kasnijim godinama čuvala, roditelji na poslu i tako. Od te žene isto puno životnih iskustava sam pokupio, pogleda na svet. Njima sam, oni su ostavili jako najdublji, da kažem, trag u formiranju moje ličnosti. Naravno, uz oca i majku, otac geometar, stalno na terenu, nekad i po 6 meseci van kuće. Majka opet u financijama radila, puno obaveza u firmi, tako, mene su podizali baba, deda, obdanište, ulica, škola, eto, to je doba bilo socijalizma, nekog drugačijeg načina življenja, drugačijeg sistema, mladim ljudima je to možda i nepojmljivo da shvate na koji način se tada živelo, potpuno su promenjene okolnosti odrastanja današnje dece i onog doba kad smo mi sazrevali. Neke stvari su bolje, naravno, neke stvari lošije, ali definitivno drugačije. Da. Zanima me, rekao si da si eto jako mlad, sa nekih 15 godina krenuo već da radiš, da zarađuješ neki svoj novac. Kad je došlo do toga da si doneo neku odluku da ćeš to sad da kreneš u neke preduzetničke vode, da sam pokreneš nešto svoje? A Đorđe, nisam ja nikad doneo tu odluku jasno sa ciljem da se bavim nekim svojim biznisom. Moja generacija je bila prinuđena da uđe u... Ja nisam mogao 1991. druge da otpoštim karijeru u nekoj firmi, da se zaposlim, da radim normalno. To je bio period sankcija, ratova, kraha jednog sistema, a uspostavljanje jednog drugog. Ja nisam imao izbora, prosto sam morao da skočim u te vode i da plivam, jer su takve bile okolnosti. Ne verujem, ja i dan danas mislim za sebe da nisam dovoljno ambiciozna osoba. Nemam tu vrstu nekog unutrašnjeg pokretača koji će me terati da grizem. To, mislim, pričat ćemo o tome kasnije, to ti sam posao natra. Kad nešto si stvorio i nešto već imaš za sebe, greo te je da se to, da to propada i da to stagnira, onda imaš motiv da se time baviš. To je meni primarni motiv. Inače, ideju o preduzetništvu, ne znam kako da ti kažem, 92. godine počeo sam da se ozbiljno zabavljam sa mojom sadašnjom ženom i počeo sam da razmišljam o nekoj egzistenciji. Dotle sam bio
od danas do sutra sve ti je lako, mm-hmm. sve ti je pristupačno i tad sam se zaposlio u firmi nekog mog prijatelja koga sam poznavao od ranije. Firma se bavila faktoringom, otkupljivanjem, ne znam, potraživanja u inostranstvu. To je tada bilo vrlo interesantan posao i tu sam vrlo kratko radio, možda nekih 7-8 meseci. Taj čovjek se preselio i biznis je preselio u Englesku, a on me je preporučio njegovim prijateljima koji su u Engleskoj imali svoju firmu i otpočinjali posao u Srbiji i počeo sam da radim za tu englesku firmu u Srbiji. To je jedno lepo iskustvo, nekih možda 2 godine sam ja radio za firmu Black Shield se zvala. Posao koordinacije lon poslova šića u Srbiji, Makedoniji u to vreme i kako su sankcije bile ovde sve oštrije i oštrije, više nije moglo da se posluje u Srbiji, oni su mi predložili da probamo da organizujemo taj posao u Češkoj. I tako sam 93. godine, decembar 92. januar 93. otišao u Prag i tamo sam osnovao firmu u Pragu, znači bez znanja jezika, bez advokata, bez iče ovako, šta ćeš, tamo se nalaziš se. I tako, pokušao sam da organizujem tamo taj posao, međutim to nije bilo realno, jer je nivo usluge u Češkoj 92. 3. šića bio toliko na niskom nivou u odnosu na Srbiju. Ljudi ne znaju da su se ovde 80. godina, početkom 90. šila odela i haljine za najčuvenije brendove, da ih ne reklamiram sada, ali mislim, znači ono što je premium u svetu mode, to sve šilo u Srbiji. Izuzetno smo imali dobre majstore i fabrike koje su to radile. U Češkoj je to bilo mnogo lošije i cene su bile mnogo više nego u Srbiji tih godina. Pragu sam za tu firmu radio nekih 6-7 meseci, obilazio fabrike, pokušao da napravim neke uzorke, probe i tako dalje. Međutim, usput gledate šta drugi ljudi rade, šta se tamo dešava, vidiš da je Češka u to vreme i Slovačka bila potpuno komplementarna sa srpskom privredom i usled rata i raspada Jugoslavije, sve ono što se nekad proizvodilo u Hrvatskoj i Sloveniji, što nije bilo dostupno više srpskim fabrikama, proizvođačima, to se sve proizvodilo u Češkoj i Slovačkoj u to vreme. I prepoznao sam tu jednu mogućnost saradnje između čeških proizvođača i srpskih proizvođača. Naravno, sankcije, sve je to teško, dozvolu Ujedinjenih nacija za bilo kakav uvoz, mislim, uopšte nije bilo lako zaraditi, ali tad sam došao na ideju da repromaterijali za industriju nameštaja mogu biti interesantni našim fabrikama ovde. Ovde je postojala jaka drvna industrija pre rata. Mislim, to mladi ljudi opet teško mogu da shvate da su ovde postojali sistemi, ne znam, Crvena zastava u Kragujevcu, Savremeni dom koja je imala 25-6 fabrika u lancu, šumarstvo svoje, imali su fabriku, dve fabrike u Africi i koncesije na eksploataciju egzota, imali su svoje firme, ispostave u Italiji, stovarište gde se prodavao taj masije i furnir iz Afrike. Znači, jedan ozbiljan sistem, samo sam jedan primer uzao, navodim, takvih je fabrika bilo i sistema puno. I eto, tako negde krajem 93. druga polovina 93. Englezi mi predlažu da pređemo u Maroko, da u Maroku nastavimo da organizujemo taj posao. Meni se ta ideja o životu u Maroku nije
toliko svidela koliko mi se dopao Prag i uopšte video sam neki potencijal i tad sam odlučio da svoje dve plate, tri koje su mi dugovali u tom trenutku, konvertujem u vlasništvo na tom firmu koju sam za njih osnovao i odlučio sam da ostanem, oni su se s time saglasili. I eto, tako je počeo moj, da kažem, samostalni preduzetnički život u Češkoj. Ono što me vezuje za te ljude i ono što sam negde od njih naučio, ja u tom trenutku nisam shvatio ozbiljno. Lisa se zvala vlasnica te firme i ona mi je često govorila, nemoj nikad juriti za novce, novac će ti uvek bežati. Posao moraš da radiš, voliš to što radiš, kada budeš to uspeo da radiš, zato što je to, zato što je tebi lepo u tom poslu, zato što voliš to što radiš, novac dolazi sam po sebi. To mi onako, ja mlad klinac, meni sad neka starija gospođa kaže da nemoj ti da gledaš novac, nego se usavršavaj, bavi se onim što voliš da radiš. Izgledalo mi je malo kao neka floskula. Međutim, to je eto, vreme kad prođe, onda nekako tek shvatiš kasnije da to je velika istina. Znači, kada čovek radi ono što voli, kad je posvećen tome, kad ima pošten odnos prema onome što radi, kad ima pošten odnos prema partnerima, kupcima, prodavcima, prema usluzi, robi kojom radi, morate i prema tome da budete pošteni, znači da se starate o tome, onda dolaze rezultati pravi, mislim, u ovom finansijskom delu. Mislim da je to što većina preduzetnika sa kojima razgovaramo na ovaj ili na onaj način kaže baš tu istinu koju si sad rekao, da ljudi treba da rade to što vole, da ne jure novac. Izvini ako se ponavljam, nisam odgledao jednu seriju, pa da... Nego ono što mi je jako bitno, baš da ljudi shvate, možda to, i ja sam siguran, i meni je to u nekim trenucima zvuči kao floskula, i uvek onako malo gledaš, je sad ti, ne znam, imaš toliko firmu pa si našao meni da pričaš, a ja u tom trenutku zaista ne vidim to tako, ali smatram da ako kroz ovaj serijal, ne znam, 20 i nešto ljudi sa kojima razgovaramo ponovi tu rečenicu, opet kažem, na ovaj ili na onaj način, ali sa tim smislom, da bi to trebalo da dopre do tih ljudi, da shvate da je to zaista tako i da onda promene svoje razmišljanje, da ne razmišljaju na tako neki način koji je nekako nama normalan. Đorđe, ja ti kažem, ja sam to nisam verovao kada je ona to meni, mislim, nisam verovao. To mi je izgledalo malo preteranim, znači, naravno, moraš da voliš onaj posao kojim se baviš, inače je teško raditi. Ali sad, da to treba da ti bude, kako kažem, osnovni motiv za bavljanje poslom, jurenje za novcem, znači, uvek novac nekako beži ako nema osnove neke u radu, znanju koje imaš. Uvek se desi nešto da se to izjalovi što ti misliš da je tu blizu, samo treba da se pokupi. Ja sam nemirnog duha, bio sam nestrašno dete, ne drži me mesto, stalno želim da upoznajem neke nove ljude, nove gradove, volim strašno da putujem. Ne znam, kao klinac čitao sam dosta Heseja, ne znam, Siddharta, Narcisa, Tolstoja. Meni su ti likovi bili na neki način idoli. Ja sam želeo da tako živim, da skitam svetom i da bez cilja i razloga kupim voće i plodove neke prirode. Naravno da je to teško ostvarivo ili nerealno za neki realan život, ali kad sumiram sve kako živim i kako se taj moj posao i razvio, puno toga sam ostvario te svoje želje. Puno obišao sam, ne znam, puno zemalja, mnogo različitih ljudi upoznao, mnogo različitih kultura video,
svet je pun lepih stvari i svuda se može nešto naučiti, videti, proširiti znanje, tako da, eto, uspeo sam da kažem da svoj poslovni život približim nekim svojim idealima detinjstva i mladosti, što je jedan veliki, da kažem, životni uspeh svakog od nas. Ono što me zanima sad, dakle, ti si u Pragu, radiš za neke, na neki način za tu englesku firmu i odlučuješ se, dakle, oni izlaze iz posla, ti otkupljuješ njihov udeo i ostaješ sam. Opet, na neki način, ono što si rekao, te dosta tih planova, u stvari nije baš da si ti planirao, nego si jednostavno morao, tako? E sad, ono što me zanima, u tom trenutku kad si ostao sam, jesi osjećao neki strah? Pa kako, jesam, sigurno, mislim, to je jedna neizvedna, ja nisam, mislim, kad ti to pričam, ja u tom trenutku nemam u džepu 1000 maraka ili, ili ne znam, možda dve, nemam nikakav kapital, nemam nikakvu izvesnost, nemam nikakve ugovore, nemam nikakvu tetku, strinu, teču, neko ko će biti iza mene, ne, ja tu jednostavno moraš da razmišljaš šta ćeš sutra da, da jedeš dok radiš, znači moraš da zaradiš za neke osnovne potrepštine. I onda se snalaziš na različite načine, radiš tuđim novcem, radiš još neke poslove koji nisu čisto preduzetnički da bi mogao da funkcioniš. Nije uopšte bilo jednostavno i taj neki, nisam imao, verujem mi, najveći strah sam imao kad sam se oženio i dobio dete. Znači, sve dotle, dok sam bio sam ili dok sam bio u braku bez dece, to je jedan onako ne toliko opterećujući status koji imaš. Kada dođe dete, tu više nemam pravo na neodgovornost, na sebičluk, na lako ćemo, na... Međutim, to vrlo brzo je taj strah kod mene nestao kada sam shvatio da ja imam zanat u rukama, da ja znam da napravim posao, da znam da organizujem ljudima neki proces, neki jednostavno shvatiš da nećeš nikad biti gladan od onoga što znaš i što možeš da radiš i ja ti kažem, eto, to je neki najveći strah koji je postoje u mojoj glavi možda godinu, dve dana od kako mi se rodilo prvo dete, sin. Pored tog straha koji, ja mislim, ono, svima nama koji smo u nekim tim situacijama prolazili tako, kad imaš porodicu pa malo dete, to zaista, ono, totalno menja život iz korena i uopšte neke poglede i sve i stvara dodatan pritisak. Jesi imao još nekih, ono, izazova, obzirom da si bio novu preduzetničkim vodama, ok, sarađivao si sve to, ali ipak nije isto kad si sam, kad nema te neke zaštitne mreže, da je tako nazovemo. Da. Šta su ti u tom trenutku, obzirom eto da si tek pokrenuo tu firmu, mislim pokrenuo, ostao si sam, šta su ti bili neki izazovi još pored tog eto nekog straha i pritiska koji je porodica stvorila? Pa ne, Đorđe, ne, tu imaš samo motiv da, znači, u startu da obezbediš egzistenciju, a kasnije kada već imaš neki kontinuitet u nekoj trgovini, da kažem tada, onda gledaš kako da to unaprediš, da osmisliš, da učiniš što izvesnijim taj posao, dugoročnijim. Znači, tako ti se menjaju prioriteti. Prvo je prioritet šta ću sutra da jedem, a onda kako da obezbedim stan, ne znam, do kraja godine, pa onda kako da platim kancelariju, da zaradiš za ljude, kako da produbiš saradnju koja već postoji. To je jedan normalan, mislim, proces normalan. To je ono kroz šta mlad čovek, ja mislim da je svaki manje više uspešan preduzetnik prošao kroz neki takav proces. Mislim da je vrlo malo ljudi koji su nasledili neki novac koji su onda investirali ili neki biznis od svojih
roditelja, nažalost ovde je privatno preduzetništvo otpočeo, zakonski bilo dozvoljeno do perioda nekog Ante Markovića, ne znam, 80, krajem 80. godina, si mogao da osnuješ neku svoju firmu i to u određenim delatnostima i nemaš neko prethodno iskustvo, nažalost, mislim, to je veliki hendikep naših preduzeća, što traju, eto, najviše, najstarija preduzeća imaju 30 godina. Da. To je za naše zapadne konkurente, uslovno rečeno, ili partnere, kratak period. Kako ne? Da. Pa, spominjao sam to par puta, kroz serijal, baš naći firmu u Nemačkoj ili Holandiji koja ima 100 godina, nije nikakva retkost, ima ih jako puno i onda kad pogledaš koliko se znanja akumulira kroz recimo 4 generacije, primjera radi, porodične firme, i mi smo sad u toj nekoj fazi, dotakli smo se toga baš pre početka snimanja, tih dečijih bolesti. Ali okej, jednostavno moramo da prođemo taj put i to je da... Pa ne samo znanje, naravno znanje je najznačajnije, ali to su i ozbiljni kapital koji se iz generacije u generaciju uvećavao, to je tradicija koja mnogo znači u poslovanju. Mislim, mi smo tu, nažalost, još u onoj, nismo start-up baš, ali jedna početna faza razvoja preduzetništva. Reci mi, kad se pojavila prva potreba da ti shvatiš da ćeš morati da zaposliš neke ljude? Pa, to je, u pragu sam sam praktično sve radio, imao sam... da kažem, uslužno neke češke prijatelje koji su mi radili poslove sekretarske i tako da, pisanje dopisa na češkom, tad nisam mogao to da radim. Prvog zaposlenog sam zaposlio tako što sam došao u Beograd, supruga je ostala u drugom stanju, odlučila je da se porodi u Beogradu, njeni su majka, braća, lekari, sestre i žele da to bude u Beogradu, i onda sam ja došao u Beograd sa njom i tako osnovao sam firmu sa dva moja prijatelja i partnera u tom trenutku, Beodag, Duško, Aca i Goran. To je bilo neke 90 recimo pete, šeste, i tad smo zaposlili devojku u to vreme, moje godište, koja je tada počela da radi sa nama, i ona je dan danas u Pinolesu zaposlena, znači to je, pa 20, eto koliko možda već 4-5 godina smo zajedno. To je prvi zaposleni bio čovjek koji je radio za mene, uslovno rečeno, za nas, za tu firmu. Kako je došlo do tog partnerstva i kako je funkcionisati uopšte u partnerstvu? Ušao si, znači, i ti iz nekog, radio si za firmu, pa si jedno vreme bio sam, pa onda ulaziš u partnerstvo gde imaš još dva čoveka pored sebe koji donose odluke i sa kojima ti treba se usaglasiš sad. Da ti kažem, još otežavajuća okolnost, dva valjeca su bila u pitanju. Jer znam da ste iz tog kraja. Dobro. Jedan od njih je moj kum, s kojim i dan danas, on je moj partner u Pinolesu, a drugi je umeđu vremenu odlučio da krene u nekom drugom pravcu. Pa, znaš kako, mi smo se dogovorili da, svi smo jedan kratak period radili u jednoj firmi u Beogradu. Kad sam došao, ja sam se zaposlio u jednoj firmi, radio sam na poslovima uvoza i izvoza, i to je relativno kratko trajalo. U toj firmi smo se mi upoznali, sad, kako ti kažem, to možda zvuči sad nerealno, radili smo bez plate, 6 meseci nismo primili platu. Više ne možeš, imam dete, ne mogu da, ili je bilo na putu, nema više te, lako ćemo na izvesnosti, nešto ću zaradim popodne, ad hoc, nema. I onda smo se dogovorili da
napravimo našu firmu, dogovorili smo se da osnivački kapital bude po 1000 maraka svako od nas da uloži u firmu i da krenemo u trgovinu neku. Duško je od sestre pozajmio bio prvih 500 eura, ja od tašte, a Gora nije ni uplatio ovaj osnivački ulog nikad. Ali to zaista je tako bilo, ne, nismo imali početni kapital nula. Duško je imao strica koji je živeo u Španiji i koji nam je puno pomogao i u startu, podržavajući nas, što finansirajući naše ideje, svojim životnim iskustvom. Isto, to je čovjek od kojeg puno smo mogli da naučimo. I tako smo krenuli, mislim, prvi kamion, ne znam, Medijapana, nam je on isfinansirao. Uh-huh. I taj kamion smo prodali našem budućem partneru, trećem partneru, uh-huh, Dejanu, koji ima svoju firmu. Mi smo za njega zapravo bili, radili posao uvoza, a on se bavio prodajom. I onda smo tako sarađivali, ne znam, neke dve godine, kada nam je zajedno došla, sazrela ideja da napravimo zajedničku firmu i da te procese vežemo kroz Pinoles, i eto, tako nastaje Pinoles. Tad već dve, tri godine smo mi bili u nekom operativnom biznisu, već se neki mali kapital stekao, ali to sa o čemu ja pričam, to je red veličina 5, 6, 10 hiljada eura kojima raspolaže firma. To su jako mala sredstva, u tom trenutku mi smo mislili da smo jaka i ozbiljna zdrava firma. Ne, baš drago mi je što uopšte ispominješ sve te muke koje ste imali, jer ljudi sad kad pogledaju Pinole, svi poslujete, rekli smo, 21 godinu, 130 radnika je ovde, jako veliki promet sada, ali baš ono, i to je kad smo opet ono nezvanično pre razgovora rekli, zašto volim da se vratim na početak, da mladi ljudi koji gledaju sad, da čuju kako je Pinoles nastajao, da ste vi uzimali od tašte 500 eura, da niste ni uplaćivali u kapital i da ste krenuli u sve to sa nekom željom samo i voljom da radite. Dobro, i idejom, da to jasno, ima smisla, da videli smo, prepoznali smo da postoji potreba jedna na tržištu za tim, da kažem, za tom karikom u lancu. Jasno. Opet, teško vreme, znači mi osnivamo firmu 97. To je ono između jednog i drugog rata, ni malo jednostavno. Vreme kada veliki sistemi su uglavnom bili u društvenoj svojini, vrlo je malo bilo tada privatnih proizvođača nameštaja i bili su jako mali. Nas trojica, eto, dogovaramo se šta, kako ćemo raditi. Jedan od prvih nam je principa bio ne radimo sa društvenim preduzećima. Reci mi, u tom trenutku, gde se vama nalazi firma? Imate neka vaše kancelarije, nešto ili kako? Da. Pa u tom trenutku Duško i ja smo bili Beodag firma, Dejan je bio firma Mikon, mi smo imali kancelarije u tržnom centru na Konjerniku, Ustaničko, jedna mala kancelarija, gde smo nas troje, Mira, Duško i ja, sedeli, a Dejan je bio u hotelu Jugoslavije, tamo je imao neke kancelarije. I onda zajednički smo iznajmili prvi magazin tada u firmi Oštrelj, braće Jerkoviće, tamo smo dovezli prvi i drugi kamion robe, počeli da prodajemo na ploču i tako. Dobro. Reci mi, kako ste dolazili do kupaca u tom trenutku? Pa kupci su nam bili stolari, znači po Beogradu. To je... Jeste ono, uzmete telefon, zovete ili idete kod njih, kako je to izgledalo? Ma to, kako to izgledalo. Sedeš, voziš se kolivo, pa baneš kod aha, nekog. Dobro. Nije baš tako. Den je sa majkom imao tu firmu koja je, znači, pre nego što je nastao Pinoles, već imala 5-6 godina nekog rada i već je on dosta ljudi poznavao iz ove branše, a mislim, stvarno, mislim, nije šala, kad vidiš negde neku stolarsku radionicu, ti staneš pa pitaš, ponudiš, informišeš.
Znači niste imali problema tih ono da ponudite svoj proizvod, pošto znam da dosta ljudi kad krenu u neki privatan posao, onako imaju neki strah od toga. Kakav strah, pa šta, to mi je posao ostavljen, ja moram da nađem nekog kupca da kupi ono što ja imam, mislim, to je, dobro, to je, znate, to je bilo jedno, opet kažem, drugačije vreme, sad je online, možeš sve da nađeš, ba ne da nađeš, nego i da kupiš. Jasno. Znači, protok informacija je mnogo, mnogo veći. Zemlja izašla iz sankcija, iz krize, tad je jedino Tihos radio sa ovim pločastim materijalom, nešto je sekao uslužno gore kod Rooseveltovoj. Znači, bila je potreba neka na tržištu koju smo mi, eto, u tom trenutku prepoznali da možemo da zadovoljimo i da nađemo sebi neki segment. Nije bio problem toliko prodaje, ali opet, mislim, da se razumem, i to pričamo jednom, dva, tri šlepera mesečno, da nađeš kupca i da prodaš, to smo mi uspevali da kažem, relativno lako da obradiš. Reci mi, šta donosi neke prve značajnije uspehe? Da ste napravili neki proboj, jel bi imao da izdvojiš možda u tom trenutku, naravno, kad ste... Pa dobro, ima nekoliko, stvarno, nekoliko faktora. Prvo što ja lično šta bi izdvojio, šta je meni dosta pomoglo u razvoju ovog posla, je upoznavanje u Pragu sa advokatom Milošem Vasovićem. Miloš je bio Srbin poreklom po ocu, a majka mu je Čehinja, on je Čeh koji je govorio srpski, završio pravo, ekonomiju, jedan izuzetan čovek u svakom pogledu, širokog obrazovanja, širokog razmišljanja, i on je negde mene u Pragu prihvatio kao nekog svog mlađeg brata koga je puno savjetovao u poslovanju. On je u to vreme, ja nisam, kad sam ga upoznao, nisam ni znao, bio predsednik upravnog odbora Kronošpanove fabrike u Ihlavi. I onda me on, a mi smo radili tada sa Falkom, mađarskom fabrikom Iverice, i onda mi je rekao, probaj da radiš sa ovim mojim Kronošpanom, mislim da rade neku dobru ploču. Rekao, Miloše, daleko, to je u Češkoj, ovo ipak u Mađarskoj, bliže, ne znam koliko je to realno, ma, eto, ti probaj, pa šta bude. I znači, taj kontakt sa Kronošpanom i početak saradnje sa Kronošpanom je zapravo jedan od prelomnih trenutaka u razvoju firme. Kronošpan je najveći na svetu proizvođač ploča na bazi drveta, a opet je privatna firma u vlasništvu porodice Kain, ili jednog čoveka. I to je bilo jedno veliko iskustvo, i kažem, to je bila jedna ozbiljna prekretnica u razvoju firme. Sećam se prvog susreta sa Rolfom Stadlerom, direktorom prodaje Kronošpana, koji je onda na inicijativu doktora Vasovića nas posetio negde, to je bilo 99. godine. Kažem ti, mi prodamo 2-3 kamiona robe mesečno i mislimo da je naš posao fenomenalan. Stadler dođe, pogleda sve, kaže, imate potencijal, ja mislim da ćete vi doći na prodaju od 100 kamiona mesečno. Meni to, skratka, je naš ono, opet smešno kad ti neko tako sad kaže, pričate to, rekao, ne shvata on realnosti srpsko tržište, samo polako, ako budete radili ovako kako radite i ostanete na tom kursu, mi smo objasnili našu filozofiju poslovanja, gde mi sebe vidimo i kako sebe vidimo. Mi sebe ni u tom trenutku, a naravno ni kasnije, nismo videli kao nekog velikog trgovca, velikog distributera, prosto i suviše smo mala zemlja, malo tržište, mi firma na početku, da bi mogli da imamo uopšte ideju da smo mi veliki u nekom poslu. Naša
naša misija tada, znači, šta je bila neka naša mesto na tržištu, zašto bi mi bili značajni kupcu i dobavljaču, samo zbog usluge koju pružamo. I tada smo negde u glavama prelomili da je partnerstvo osnov našeg biznisa. Ne možeš ti da sada, ne znam, prevariš dobavljača da mu kažeš da su cene neke drugačije nego što jesu, da su potrebe tržišta drugačije nego što jesu uslovi. To je kratkog daha, to sutra ćeš doći u problem zbog toga. Niti možeš sa kupcem da se ponašaš kao da si ti veliki, a on mali, ili ne znam, da manipulišeš nešto sa cenama. Mi smo tako sebe doživjeli, da je naša funkcija kao preduzeća da našim partnerima, u tom trenutku ino dobavljačima, budemo jedan pravi servis, informacija sa tržišta, da prenosimo potrebu lokalnog tržišta njima, i obrnuto, da našim kupcima, domaćim firmama prenesemo nove trendove, materijale, načine obrade, ono što se, i da im približimo tu robu. Znači, u Srbiji nije postala proizvodnja uopšte ploča od drveta, znači da im organizujemo lager, da im organizujemo neko finansiranje njihovog proizvodnog ciklusa, koji u našoj branši je 60 do 90 dana. I eto, tu smo mi videli negde svoju ulogu, i to partnerstvo nas, da kažem, obeležava i prati. Čini mi se da nismo još skrenuli sa tog pravca. Mi smo to tokom 2000. godina, početkom 2000. godina preformulisali, tražili smo misiju i viziju naše firme. Šta je naša misija na tržištu i koja je naša vizija. I onda smo se poigrali sa rečima, slovima u reči pinoles, i pinoles zapravo znači partnerstvo, znači inovativnost, znači napredovanje, znači obrazovanje, znači lojalnost, to su osnovne, da kažem, karakteristike koje opisuju naše preduzeće i naše poslovanje. Trudimo se da naši zaposleni imaju to u vidu kao neka vrsta, eto, ustava preduzeća. To su vrednosti koje mi poštujemo. Zanima me, kad ste definisali jasno tu misiju i viziju, koliko vas je bilo tad u firmi okvirno, sećaš li se? Pa nas je tada bilo u firmi 40-ak već. Koliko je bitno za firmu da ima svoju jasno definisanu misiju i viziju? To je jako bitno za svako preduzeće. Opet kažem floskula. U trenutku kada nam to predlaže moja drugarica iz osnovne škole, inače, sam se vratim kratko, izvini, na moju osnovnu školu i na društvo iz osnovne škole, ovde iz Južnog bulevara. Dan danas se mi svi okupljamo, družimo, a boga mi i kroz pinoles prolaze sa nekim svojim uslugama. Milica nam je bila finansijski konsultant, Mata nam štampa vizit karti, sve što je potrebno štampanog materijala. Mijat nam je advokat u nekim slučajima kada nešto treba. S Darkom smo i partneri u nekim drugim biznisima. Trudim se da što više vežem ekip moju iz osnovne škole, društvo i kroz ovu firmu, da zajedno sačekamo sledeće skijenje. Milica je moja drugarica iz osnovne škole, koja je bila košarkašica, ona je bila reprezentativac, u Americi dobila stipendiju i na Berkliju završila ekonomiju, radila je za Svetsku banku, i to je bilo, znači, neka 2001. druga, došla je u Srbiju,
videli se, porazgovarali, tako ja naravno pitam, jel možeš malo da mi pogledaš o bilanse, kako mi funkcionišemo, šta treba da radimo. I tom prilikom ona mi je rekla, znaš, ja moram da znam šta vi hoćete da idete, šta ste vi, ko ste vi. Morate prosto da razmislite o tome šta želite da budete i da to jasno definišete i onda da imamo neke pravce razvoja koje vam možete reći, pusti me te američke priče. Međutim, to je velika, mislim, kako vreme prođe ti onda shvatiš neke istine, da neke su zablude postojale, neke teorije su i bile pogrešne, ali ovo pričamo o pozitivnim iskustvima, bez jasne misije i vizije, vi ne možete da napredujete u razvoju nekog preduzeća. Ne kažem da u startu svako mora da ima jasnu viziju i misiju, naproti, to je onako, potrebno je vreme sazrevanja neke firme da se dođe do te tačke, da se ta tačka pređe, prevaziđe i nastavi dalje. Eto, to je, da kažem, vezano za misiju i viziju. Ne, zato iz tog razloga te pitam baš što većina ljudi nekako smatra te stvari floskulama, kao što si ti rekao, a u principu su jako bitne. Ok, ono kao što si rekao u početku, kad krećeš i kad si sam, možda da imaš neki biznis plan ili nešto, ali kasnije kako organizacija krene ti se razvija, jako je bitno to što si rekao, da znaš gde hoćeš da ideš, da bi onda na osnovu toga mogao da donosiš neke odluke. I ne samo ti, nego da tvoja ekipa, da tvoj tim zna šta su osnovne vrednosti i pravci u kojima želiš da se razvijaš. To je vrlo važno, jer ljudi se onda prilagođavaju i uklapaju toj ideji. Njima je mnogo lakše kada znaju šta su vrednosti do kojih ti držiš. Onda ne mogu da se ponašaju prema kupcu, ne znam, arogantno, ako znaju da je partnerstvo nama jako važno. Ne mogu da budu individualci ako je nama ekipa jako važna. Ne mogu da ne obraćaju pažnju na servis kad je servis ono što čini naš posao, to je čime se ti baviš. I to je kažem, taj pinoles matrica naše vizije. Mislim da ljudima je mnogo, mnogo lakše kada su stvari jasno posložene, šta se od njih očekuje. Ti si na neki način, eto, to je i sreća, eto, što ti je prijateljica, na neki način sve te neke stvari pojasnila u tom trenutku. Reci mi, pored nje, je li bilo još nekih ljudi u tim godinama da ste vi možda mogli da se obratite za savet ili da pitate, obzirom, dotakli smo se baš toga da smo mi, odnosno vi, 90-ti, kad ste kretali u poslovanja, niste imali prethodne generacije preduzetnika koje bi mogli da pitati? Pa, naravno da kroz život, posao, nailaziš na mnoge pametne ljude koje ili razumeš i prihvatiš nešto, ili to prođe bez interakcije. Mnogo bitni za razvoj naše firme su bili naši partneri, prijatelji iz Forme Ideale. Na njih smo se često oslanjali u smislu konsultacija, razmene mišljenja, s njima sarađujemo, evo, već 18-19 godina, oni su isto u to vreme bili jedna mala stolarska radnja u garaži u Kragujevcu, a mi u nekom iznajmljenoj šupi, nekom stovarištu počinjali saradnju, evo, do dan danas traje ta saradnja sa njima. Đorđe, mi kao firme i kao ljudi nekako pokušavamo da održimo duge relacije sa našim partnerima. Znači, imamo špediciju s kojom radimo 21 godinu. Imamo knjigovođe sa kojima sarađujemo toliko isto godine. Imamo na proslavi 20 godina firme prošle godine, imali smo
kupca koji ima fakturu 1 i koji ima fakturu 3. Smo počeli da radimo. Znači, aha, nama su to vrednosti, okay, do kojih nam je jako stalo, mm-hmm, i vrlo teško ljudi odlaze od nas kada otpočnemo neku saradnju. Nije to, ne mora to da bude 100% oslanjanje na nas kao suplajera, ali neki kontakt, nekakvu vezu, eto, trudimo se da budemo na tržištu jedan faktor koji povezuje branšu, koji se trudi da se ovaj posao kojim se mi bavimo u Srbiji razvija na jedan ispravan, dobar i pravilan način, što mislim da jeste slučaj. Mm-hmm. Proizvodnje nameštaja je treća ili četvrta grana po izvozu, vrlo ozbiljne su firme koje, mm-hmm, se bave proizvodnjom nameštaja, već su jako značajne po izvozu, obimu izvoza na kako zapadno evropske, tako i na istočno tržište. Na svu sreću ili nesreću, država nam se nije mnogo mešala, niti je podržavala, niti je kočila razvoj ove naše grane, i tako da je ne znam, znaš, malo je branše, čini mi se, danas u Srbiji gde se ljudi toliko i druže i komuniciraju i razgovaraju koliko je u ovoj našoj branši. Da. Čini mi se da smo eto tu uspeli da ostanemo. Naravno da je to, među nama postoji konkurencija i da postoji borba na tržištu, ali ja svoje najveće konkurente zaista uvažavam i cenim, i oni su radili veliki posao razvijajući te svoje kompanije i firme, i to ja ne mogu da ni za jednu firmu kažem ništa loše, da je to nešto. Da, pa mislim da konkurencija, vi jedni druge gurate da budete bolji. Sigurno, mm-hmm, sigurno. Da, mm-hmm. Znači, eto, to je jedna interesantna priča. Sa Kronospanom smo mi dobili neku vrstu ekskluzive u prve 4 godine poslovanja, od 99. negde do 2003. Sami smo bili na tržištu, znači zastupaš najvećeg na svetu, mm-hmm, mamilina, divota. Aha. Jedna pozicija. I onda su oni 93. četvrte uveli drugu firmu u distribuciju, našu najveću konkurenciju. Mi smo se osjećali izdanim, prevarenim, deluje ti to sad, neko ti radi o glavi, sad hoće da deo tvog posla preda nekom drugom. Ma to je upravo bio suprotan efekat. Mi smo od tog trenutka, znači to je najveći rast firme u tom periodu, mm-hmm, prosto više nema laganog osjećaja, to ide sve od sebe, nego moraš pun start na loptu, pun gaz da bi se održao, i to donosi konkurencija, barem kod nas u branši. Mislim, moram stvarno kažem da su moje konkurencija vrlo jaka, vrlo zdrava, vrlo ozbiljne firme, i nas samo razlikuje ta misija i vizija, jasne, kako, jasne, ko gde vidi sebe i šta im je osnovna funkcija. Neki se razvijaju u pravcu proizvodnje nameštaja, neki se razvijaju u pravcu dopunskih usluga, servisa prema stolarima, mm-hmm, i drugim kupcima. Mi smo sebe videli negde kao distribuciju, kao osnovnog partnera, mm-hmm, od stolara do velike industrije, da se oslanja na nas. Recimo, u tim trenucima razvoja, pretpostavljam da ste, dok ste još uvek bili manja firma, da ste se vas trojica bavili i zapošljavanjem ljudi, i sad zanima me kako ste odlučivali ko će da se priključi Pinolas. Da. Pa moram da priznam da sam se ja najviše u to mešao u početku. Dejan je firmu vodio negde do 99. godine, 99. godine sam, dogovorili smo se da ja preuzmem ili 2000. upravljanje firmom, i onda sam se ja operativno najviše bavio novim ljudima, zaposlio sam ovde, znači pošto u firmi stvarno imamo malu fluktuaciju ljudi, mm-hmm, ovde imamo u našem management timu, niko nije manje od 7-8 godina
u firmi. Imamo ljude koji su dobijali jubilarne nagrade, dvoje za 20 godina rada, preko 30 njih za 10 godina rada, znači prosečan broj godina provedenih u Pinulesu je preko 10 godina ovih ljudi koji rade, koji danas rade u firmi. Tako da skoro sve njih sam ovde ja primio. To znači da si i ti napravio dobru selekciju svih tih ljudi i baš zato me zanima na osnovu čega si odlučivao? Na osnovu čega? Znanja. Pa mnogo je zavisilo od, kako ti kažem, utiska koji neko ostavi u tom trenutku na tebe. Ako prepoznaš da neko u sebi ima neke vrednosti do kojih je stalo, lako će on naučiti ono što se od njega očekuje. Nije mi bilo prevashodno važno da je neko maestralan u poslovima uvoza i izvoza. Naučit će sve to. Važnije mi je bilo kakav je njegov pogled na svet, gde on sebe vidi u nekom narednom periodu. Naravno, to je sve bilo zanimljivo i time sam se bavio do jednog trenutka dok to nije postao ozbiljan posao i onda smo zaposlili ženu u HR službi koja se nadalje. Prvo smo angažovali agenciju koja nam je radila testove, selekciju, a kasnije zaposlili ženu u firmi koja se time bavi. Zanima me, pošto smo se toga dotakli isto pre snimanja i što smatram jako bitnom temom i hteo bih malo da se pozabavimo tim, razgovarali smo baš oko tog razdvajanja vlasništva i menadžmenta, što u velikom broju naših firmi ovde jako teško ide i ja lično smatram to jednom od glavnih prepreka razvoja, boljeg razvoja svih tih preduzeća. Zanima me kako ste vi došli do toga da to treba da se uradi. Znači da napravite sistem u firmi, dakle kao što ste uradili za HR, tako i za druge. Tome je prethodila jedna vrlo važna odluka, a to je uvođenje informacionog sistema u firmu. Znači, vodeći firmu, ja sam počeo da pravim i greške neke. Počeo sam da bivam već umoran od nekih tekućih poslova, 10, 12, 15 sati dnevno provodiš u firmi i ja sam mislio da je meni tu osnovni problem što nemam dovoljno dobre i brze informacije i da moram da uvedem informacioni sistem kako bi raspolagao adekvatnim podacima. I ulaziš u to, skačeš u vodu, kupili smo, ne znam, rešenje i krećemo sada u implementaciju i ti ljudi kažu, ko će vam raditi implementaciju, kakve implementacije? Pa kaže, jel imate definisane procese, procedure u firmi, manje više zna se ko šta radi, pa kaže, tamo to mora da bude u formi procedura, kakvih sad procedura, stvarno. I onda shvataš da to moraš da urediš u preduzeću, da bi ti taj informacioni sistem funkcionisao, mora da bude, apsolutno mora se zna ko šta radi, ko šta unosi od podataka, a onda krećeš u taj proces definisanja procesa i to traje opet nekih 6 meseci, 7 dok se to nije sredilo. I kad je najzad informacioni sistem zaživeo, ti shvataš da nije informacioni sistem to što ti fali, već da, mislim, Đorđe, jako je važno osluškivati sebe i da vidiš koje su tvoje mogućnosti, koje su tvoje slabosti, da znaš kad si loš i kad si slab i da znaš gde si jak i gde si dobar. I ja sam u tom trenutku shvatio da ja nisam dobar menadžer, da ne mogu da upravljam. U tom trenutku, mi smo u jednom trenutku imali 350 zaposlenih, imali smo lanac malo prodaja franšiznih salona sa formom ideale i ogroman obim posla
ja nisam školovan za upravljanje sistemima, ono što sam usput mogao da naučim, da razumijem, ja sam to negdje i premijenio, ali mene je posao prevazišao, počinjem da pravim greške koje skupo koštaju preduzeće. I onda sa partnerima u razgovoru, niko od nas trojice se nije osetio dovoljno sposobnim da upravlja sistemom, počinjemo da tražimo rešenje za prvog generalnog direktora, a zapravo kroz ove procedure i procese jasno su bila definisani poslovi službe finansija, direktora finansija, službe opštih poslova, direktora opštih poslova, logistike, direktora logistike. Prosto ti fali kruna na taj, da kažem, inicijalni sistem koji imaš i nalazimo čoveka u koga svi imamo poverenje u startu, puni entuzijazma, krećemo u tu novu avanturu koja se zove predavanje upravljačke funkcije nekom drugom u ruke, i to je onda, to postaje šok. Taj čovek nije lutka i marioneta koja će tu samo da bude da plaši zaposlene, a mi ćemo da učemo o konci. On prosto ne želi da bude statista u tom filmu, traži potpuno odrešene ruke. A to znači naše, odnosno moje, ajde sad ne pričamo o drugima, moje potpuno izmeštanje iz operativnog poslovanja. A jedan šok ozbiljno naš. Pak je ovo moje čedo, sad će neko drugo da ga dalje vodi, podiže u operativnom smislu. I tu mora čovek da bude načisto sa sobom i da svoju sujetu stavi u neki drugi plan, da racionalno odvoji šta je bitno, a šta manje bitno u poslovanju firme. I eto, mislim da je to jedan od velikih opet uspeha ili koraka u razvoju preduzeća kada smo se mi povukli iz operativnog poslovanja. Ja sam dnevno prisutan u firmi, ja pratim šta se dešava, ali zaista ne donosim nikakve operativne odluke. Često sam u konfliktu sa generalnim direktorom i svađi oko nekih stvari, ali uvek je njegova tu poslednja. Mislim, on nosi odgovornost za poslovanje firme. Mi smo tu da osmislimo neku strategiju razvoja firme, da upravljamo, da kažem, negde strateški ovim brodom u kom pravcu će se okretati. Da više gledate u budućnost, a onda se bavi sigurno dnevnim stvarima. Sadašnjim. Tako je. Šta ti misliš, zbog čega ljudi, recimo, imaju taj problem, vlasnici firmi? Ja sve razumem, dakle, kao što si rekao, čedo, i ja mislim da većina preduzetnika smatra svoje poslove decom na neki način. Šta smatraš da je problem kod ljudi da naprave taj korak? Pa dobro, strah, mislim, pod broj jedan, strah da će neko nešto upropastiti, da će neko sada nešto pokloniti. Ja sam, mislim, ja mislim da sam ja osoba koja nema mnogo strahova, ali eto, u tom trenutku sam imao strah da će, ne znam, svojim, možda direktor, rigidnim, čvrstim stavom oterati neke kupce od nas. Mi to gajimo i negujemo, sad on dolazi i postavlja pravila koja moraju da se poštuju. To onako meni izgleda, ali znaš, to su ljudi s kojim radimo mi 10 godina, 12 godina, sad ti njemu tražiš menice, ugovore, utežeš plaćanje, rokove plaćanja. Osetljivo je to za mene. Plašio sam se da će doći do pada prometa, gubitka klijenata, međutim nije, to ljudi dobro, pozitivno reaguju na to, mislim, ne radiš ti ništa protiv njih, ti radiš nešto što je u funkciji razvoja ovog posla i poslovanja i saradnje sa njima. Mislim, krajnje pozitivno je sve to prošlo. Drugi razlog, osim straha, je sujet. Sad neko drugi će da se pita umesto mene, neko drugi će da prima ljude i da, ne znam, rukovodi procesima. To je isto ljudski, razumljivo, ali toga se mora svaki preduzetnik osloboditi u nekom trenutku razvoja njegove firme. To je
Ja ne znam šta je sledeći korak koji me već čeka iza ćoška, ali ovo je sve ono što sam prošao i što, eto, ovo govorim sve iz ličnog iskustva. Da, da. Ja pričam šta je meni smetalo i šta je mene plašilo i ovaj... Kad to uspete da prevaziđete, onda firma počinje da liči na korporaciju i počinje da ima konture jednog ozbiljnog sistema. Što... I da dobije na neki način potencijal za razvoj. Apsolutno, bez toga nema razvoja. Mislim, mi bi se vrteli u mestu i urušili. Sledeća faza je, čini mi se, razvoj, ne čini mi se, nego znam sigurno, razvoja firme, podsticanje ljudi unutar firme da više doprinose razvoju firme, idejama, pričali smo nešto o Kaizenu, nekim novim poboljšanjima u poslovanju, ne samo mislim da smo mi još uvek daleko od implementacije nekog sistema Kaizen, ali neki svoj Kaizen mi možemo da razvijamo i da stimulišemo ljude da daju predloge, da razmišljaju, da stimulišemo ljude da budu što više samostalni, da se što manje oslanjaju na svog neposrednog rukovodioca, naravno u onom domenu koji je njemu dat za odlučivanje. Eto, to je neki sledeći korak u sazrevanju preduzeća, znači da ne znam, da nije generalni direktor bog i batina, šta on kaže, to je tako, nego da svako od menadžera ima pravo da inicijativu, da predlaže nekakve nove stvari, da nije direktor sektora bog i batina, da niko ne sme da ima suprotno mišljenje njemu, naprotiv, da samo u sukobu ideja rađaju se najbolje rešenje. Niko nije savršen, mislim, to je, i niko nije nezamenjiv. To je isto velika istina. I to, kada postaviš firmu, postaviš sistem tako da više niko u tom sistemu nije nezamenjiv, da ne može da zamisliš život i funkcionisanje firme da se sutra neko od tih ključnih ljudi izmakne, onda si uspeo u razvoju firme. Ne mislim ono ništa loše, ne mislim da su ti ljudi manje vredni zato što su zamenljivi. Ali organizacija poslovanja takva da sutra neko drugi može da tu sedne iz ovog ili onog razloga, ne mora to ništa da bude negativno i da može da taj sistem nastavi da funkcioniše manje više onako kako je funkcionisao ranije. Ok, baš mi je drago što se zadržao malo na ovoj temi. Ja stvarno smatram ključnom za razvoj preduzeća ovde kod nas u Srbiji, obzirom ono što smo rekli, i dalje smo tu jako tanki, znam iz svog ličnog iskustva i rada sa firmama koliko veliki problem imaju i koliko je organizacija i dalje ovde onako neki apstraktan pojam i sami procesi u njoj. Đorđe, bez toga nema, hajde da kažem ovako sebično sa strane vlasnika, nema boljitka, nema razvoja, jer si kao vlasnik firme opterećen glupostima, operativnim problemima, pošto ti ne vidiš od drveta šumu. Širu sliku, da. Drugo, kvalitet života ti je bolji. Mislim, ti oplemenjuješ svoj život, imaš više vremena da se edukuješ, da se baviš onim stvarima kojih ti je više stalo da napreduješ, da radiš to. I isto tako, znaš, mogu da ti kažem da s menadžerske strane, ako ne poštuješ kolege sa kojima radiš, ako im ne dopustiš da budu kreativni, da budu svoji, da budu menadžeri, funkcija je menadžera da organizuje tim, da od svakog iskoristi maksimum njegovih potencijala. Ako se zatvara, plaši konkurencije, pokušava da, mislim, pazi, poštovanje i neki sistem apsolutno moraju da postoje, mora se zna ko je komandant parade, ali taj komandant parade mora da ima dovoljno sluha
i tolerancije da, da shvati i kad on nekad greši, mislim, nema nepogrešenja. Svi mi grešimo, nema, jasno. Nema. I treba iskoristiti potencijal svojih partnera. To je pravo, pravo liderstvo, da, da se kod tvog tima pospešuju one dobre stvari, da i utiču na njih, da koriguju one negativne koje imaju i da svi zajedno kao jedan tim napreduju i razvijaju se. Spomenuo si edukaciju sad i ljudi i svega, zanima me kako si ti u tom nekom periodu, ajde da pređem u 2000-ti i to, pošto 90-te su bile takve kakve jesu, na koji način si se ti edukovao kako bi mogao da, da vodiš celokupno firmu? Pa dobro, hvala Bogu, vrlo su nam dostupne razna literatura, tuđe iskustva, YouTube kanali. Jasno. Ovaj, ali najviše sam naučio angažovanjem nekih ljudi koji su nam pomagali da određene procese u firmi savladamo. Znači, prepoznaš da imaš negde problem i onda se trudiš da nađeš nekoga ko može ti pomognu u rešavanju tog problema. I mislim, najviše sam, da kažem, eto, naučio od nepopularna reč konsultanata ili savjetnika. Često tu ima prodavanje magle, jasne, i ne jasne. Znam, svega i svačega, ali ako odabereš ovaj dobrog čoveka za konkretan slučaj koji ti imaš, problem koji ti imaš, tu može puno toga da se nauči, da se shvati. Eto, to je nešto što čini mi se da mi je i naravno razgovori sa ljudima koji su negde ispred tebe u razvoju svojih kompanija, slušajući njihove savete, iskustva, možeš da mnoge stvari već unapred predvidiš i sagledaš realnost. Kad se osvrneš sad ono unazad, je li ima neki trenutak koji bi mogao da izvojiš da ti je bio najteži u preduzetničkoj karijeri? Velika je konkurencija, jel? Pa znaš šta, to definitivno je jedan period 2009-10. Godine kada sam mojim greškama doveo preduzeće u vrlo tešku poziciju finansijski. Znači, jemčio sam za tuđe kredite, pokušavajući da pomognem i razvijem neke partnere, verujući u potencijal koji oni imaju, i ovaj, to mi se negde obilo u glavu i to je bio jedan vrlo težak period za sve nas. Ali moram da ti kažem, znači, ljudi koji su danas na rukovodećim mestima u firmi bili su i tada i svi su ostali ovoj firmi lojalni i taj težak period izgurali poprilično na svojim leđima uz nas, znači nas trojicu i generalnog direktora, a ja taj pritisak verovatno ne bi mogao da nosim da nisam imao podršku u porodici, jedno potpuno razumevanje. Ovaj, prosto, ja svoju suprugu ne opterećujem svojim poslom. Ona ima svojih obaveza, ja svojih obaveza u kući, se trudim da ne donosim ono što je teško i negativno sa poslom. Tada ona je primetila da ja prvi put ne mogu da spavam, ja spavam ko beba, kako legnem, ja zaspim, tada vrtim se, razmišljam. Stvarno sam imao strah za budućnost firme i ovaj, kada je ona rekla, ma to je problem, ma ja si bolestna, nešto to, pa to, pa šta može loše da se desi, mislim, šta god da se desi, mi smo zajedno i to daje čovjeku nevjerovatnu snagu i potpuno terest, kao da mi je neko skinuo džak od 50 kila sa leđa. Eto, to je bio najteži trenutak u nekoj poslovnoj Šta ti je koristilo generalno? Dve stvari me zanimaju što se odluka tiče. Kako izgleda proces
ok, sad smo razvojili, znači, vlasništvo i sve u trenutku dok to još nije bilo urađeno, mada i sad pretpostavljam da neke odluke kreću od vas trojice, kako ih donosite, kako taj proces teče i zanima me kako se nosiš sa pritiskom koji te odluke donose. Pritisak ne osjećam, jednostavno sve strateški bitne odluke donosimo, zapravo nikad se nismo ni preglasavali u firmi. Bilo je svađa, teških diskusija, različitih viđenja, ali nekako sad stvarno kad vratim film, nas trojica se nikad nismo preglasavali. Na kraju je uvek taj jedan koji je ostajao sam, prihvata odluku one dvojice, ili se dešavalo da čak, ne znam, ni druga dvojica prihvate neku realnost koju ovaj partner drugi zastupa. Danas to je potpuno jasno definisano čime se bavi, da kažem, skupština akcionara ili mi kako zovemo popularno upravni odbor, čime se bavi direktor. Skoro smo imali jedan zanimljiv sastanak upravnog odbora gde smo se bavili strategijom razvoja i gde i vidimo našu firmu za 5 godina i to je onako, to su za mene izazovni neki momenti kada sučeljavate neke različite vizije. Svi mi imamo neku svoju želju, ideju gde i kako treba da dođe firma, ali u tom brainstormingu se uvek neka najbolje iskristališe i to je način, eto, donošenja nekih bitnih odluka. Inače, ne znam, što se tiče ovih operativnih odluka, to je direktor preuzima sve, to se ne meša, to je iza mene. Da. Okej, okay. A jel bilo dok si donosio, jel bilo pritiska obzirom da, eto, rekao si, imao si 2009-2010. Tu situaciju da su neke odluke koje si doneo mogle da imaju katastrofalne posledice po firmu. I sad me zanima gde je tvoj neki izdubni ventil od svega toga bio? Gde je izdubni ventil bio? Pa, porodica s jedne strane, s druge strane skijanje. Dobro. Meni je skijanje velika pasija i Ti si u skijaškom savezu, je li tako? Pa bio sam, više nisam, bio sam potpredsednik Ski saveza Srbije, vidim, informisao sam se. Pa dobro, ja nisam novinar, ali... stvari. To je stvarno, ja volim prirodu, planinu, volim adrenalinsko uzbuđenje i volim dobro društvo, skijanjem i sve to moguće. Dobro. Hoću da se dotaknemo na kratko jednog dela koji je namenjen ljudima koji su tu negde da pokrenu biznis ili su ga možda tek počeli. I zanima me, ti sa svim ovim iskustvom koje imaš sad, neke savete koji bi im dao, na koji način bi oni trebalo da pokrenu svoj posao, ili ako su ga pokrenuli, šta je to što je jako važno što bi trebali da urade? Jo, kako ja ne volim da dajem savete, stvarno vrlo je teško dati sad nekom mladom čoveku savet, svom sinu ne znam šta da savetujem, osim da radi ono što voli, u šta veruje, šta god da to bilo. Ono što mislim da je sigurno, nije više to ni budućnost, to je sadašnjost, to su digitalni mediji, to je izmeštanje našeg života u neku virtualnu stvarnost i dobar deo poslovanja se našeg prebacuje na net. Znači, mi smo pre 2 godine uveli B2B sistem komunikacije sa našim partnerima. Mi danas imamo 26-27% poslovanja na B2B-u, znači više nema ni papira, ni kontakta, telefonskog, ovog, onog. To je, znači, definitivno poslovne mogućnosti se, čini mi se, najveće otvaraju u tom segmentu
digitalnog poslovanja, virtualnih medija odmah, ako imaju neku ideju, moraju to da mere kroz mogućnost implementacije u nekoj digitalnoj formi. Ili, to je razvoj, definitivno razvoj, društvo ide u tom pravcu. Ja verujem da za 5 godina neće postojati više, ne znam, televizija kako mi zamišljamo, kako mi gledamo od dan danas, to će samo produkcija biti, mislim, tvoja emisija će biti, ne treba nam televizija, neko će želiti da otkupi tvoju prava na tvoju autorsku emisiju i to je neka budućnost u medijima, to je neka budućnost u biznisu, tu vidim budućnost. I ono što sam u startu rekao, moraš da imaš pošten odnos prema svim faktorima u tvom poslovanju. Znači, to su ti kupci, dobavljači, zaposleni, spreja samom sebi, da poštuješ samog sebe u svojim mogućnostima, da poštuješ onaj posao od kog živiš i od koga svi vi živite. I nema tajne za uspeh ili neke formule koju može neko samo da prepiše, ali ovo su neke, da kažem, neke stvari koje prosto mislim da moraju da se ispoštuju da bi posao dao rezultat. Potrebno je malo sreće da se tu malo desi, verovatno da bi nešto uspelo, ali bez ovoga teško da može to da bude dugoročan neki poslovni poduhod. Pitanje sa kojim završavamo svaki razgovor, opet je u pitanju savjet, ali ovaj neće moći nikoga da boli, pošto pitanje glasi ovako, da ti sad sa svim ovim što znaš imaš mogućnost da daš mentorski savjet Aci iz recimo 94. godine, šta je to što bi mu rekao? Kako pitanje. Nisam o tome nikad razmišljao. Ono Maci iz 94. ne bi mogao mnogo da pomogne moj savjet. On je imao svoju viziju i nije se mnogo obazirao na savete nekih drugih ljudi. Ja, kao što sam ti rekao, ja sam u to vreme dobio savjet, ali ja to nisam shvatao kao neku, kako kažem, esenciju znanja, nego, eto, doživljavao i kao floskule i kao, imao sam svoj put i savjeti me nisu mnogo mogli korigovati u nekom svom, na nekom mom putu, eto, to vrlo teško mi je dam savjet samom sebi, ne bi ja slušao nikoga, ne bi još četvrtak. Je se promenilo to sad? Jest, kako ne, pa sazrevaš i shvataš da što si stariji, sve više shvataš da manje znaš. Da. Aco, hvala ti puno za ovo odvojeno vreme sa nama danas. Želim ti puno još uspeha u razvoju firme i svega ovoga ovde što ste vas trojica zajedno stvorili. Zaista, meni je zadovoljstvo vidjeti i pokazati na ovaj način kakvih kompanija Srbija ima, sa kojima zaista treba da se ponosimo. I drago mi je, kažem, zaista što smo imali priliku da još jednu takvu kompaniju prikažemo. Hvala ti na svojim znanjima koje si podelio sa nama. Ne znam da li su to da neka velika znanja i da li će nekome poslužiti, ali u svakom slučaju hvala tebi što se baviš ovim poslom kojim se baviš, što si entuzijasta, što se trudiš da prikažeš preduzetnike iz nekog drugog ugla, ne samo ove žute štampe, šta već možemo da pročitamo i kakav utisak možemo da steknemo o ljudima koji se bave privatnim poslom. Ovo je jedan časan i težak posao koji nije baš mnogo cenjen društveno i priznat i vrednovan, nažalost, ali podržao bi svakog mladog čoveka koji razmišlja, pre svega koji razmišlja o nekoj svojoj ličnoj slobodi, da se upusti u privatni posao i u preduzetništvo. Ja na drugi način
nisam mogao da se izborim sa svojom potrebom za slobodom, mm-hmm. nego da sam organizujem svoj mm-hmm. posao i da učim, pa pun gas napred, ne slušajte novo savete naš starijih, terajte vi po svom, ali samo da imate jasnu viziju šta želite i vrlo je teško, teže je deci danas krenuti u neki posao od nule nego što je bilo nama, mi smo bili prinuđeni na onoj vetrometini, da. Šta ćeš, moraš, hrabrost. Svako vreme ima neke svoje dobre i loše strane, tebi zaista to što ti ovako malo se šališ, smatram da je razgovor bio jako poučan sa jako puno informacija, ne samo za ove početnike, nego i za neke firme koje su u nekim fazama razvoja, pogotovo, kažem, taj deo organizacije koje smo se dotakli, tako da hvala tebi puno još jednom za sve, hvala i vama što ste proveli još, evo koliko smo razgovarali, sat i skoro i po svog vremena sa nama i vidimo se ponovo sledeće nedelje. Prijatno!